je to jedne zime, kad je minus mnogo stiso, nije važno njeno ime, u srcu sam ga zapisao. Došla u naš mali grad i rekla mi, previše si mlad. Ona bila udovica, mlada tada 32, oči setne nežnog lica, odma bio i dao sve. Dece nema, živi sama, siguran sam, to je prava dama. Režem konje u saone, da je vozam po ravnici, kakav sneg, kakva zima, duša želi da je ima. Mlada lepa udovice, nije važno što sam mlađi, pusti da ti ljubim lice, da ti život bude slađi. Pokloni mi jedan mali dar, tvoje usne vrele kao žar. Mlada lepa udovice, nije važno što sam mlađi, pusti da ti ljubim lice, da ti život bude slađi. Pokloni mi jedan mali dar, tvoje usne vrele kao žar. Srce kuca, lupa jako i ne može da se smiri, nikad nisam volo tako, a severac mu naspiri. Dok nas konji digo dvuku, držao sam je za vrelu ruku. Počela da menja boje, tiho reče, teraj kući, razveseli srce moje, inače će ono pući. Kada su mi ruke vlažne, godine mi tvoje nisu važne. A ujutru kad svanu zora, veselo joj bujli lice, ma kakav sneg, kakva zima, duša srećna što je ima. Mlada lepa udovice, nije važno što sam mlađi, pusti da ti ljubim lice, da ti život bude slađi. Pokloni mi jedan mali dar, tvoje usne vrele kao žar. Mlada lepa udovice, nije važno što sam mlađi, pusti da ti ljubim lice, da ti život bude slađi. Pokloni mi samo jedan mali dar, tvoje usne vrele kao žar. Svaka čast. Zarađeli ekser ovog jutra u jutarnjem programu Radio Televizije Stara Pazova, Bane i Kića. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Pozdrav vama u studiju i svim gledalcima koji nas gledaju. Evo, krenuli ste malo do Novog Sada, pa, Bože moj, ne možete da prođete, da ne svratite. Naravno. Ne bi bilo korektno. Kod starih prijatelja uvek i televizije koju volimo, naravno moramo da se javimo da i zahvaljujemo se što nas uvek lepo ugostite. E, nama je drago. Što je tako, nova pesma, uvek me oduševljavaju vaši tekstovi. Odakle inspiracija? Konkretno za ovo? Inspiracija je svuda tu oko nas. A jel da? Jeste, jeste, da. Dobro. Pa da vam kažem, ova pesma, ovo je tipično vojvođanska pesma, tamburaška. I napisao sam još pre par godina, tekst je zaista interesantan, ali ne uklapao nam se onako žanovski. I nismo je snimili. Međutim, ove godine na Tamburica Festu, koji je bio sad pre nekih 20-ak dana, mjesec dana, na Petrovaradinu, nadaleko poznat orkestar tamburaške Ljubinka Lazića iz Vojke, oni su izveli tu pesmu u takmičarskom delu, tako da ja sam bio tamo sa njima. Baš sam zadovoljan kako su to uradili. To mnogo bolje zvuči kada oni to urade. Znate, ipak imaju prim bas, prim čelo, kontra, kontrabas, degeš, tako da više vokala i onda je to mnogo dobro. A Kiće i ja smo to onako sad izveli onako malo da budem plag, onako, da ne kažem balaševićevski, ali recimo tako nešto. Pesma je jako dobro prošla. Kažu najbolje. Pa zapažene, da vam kažem, onako, među nama zaista svi kažu da je najbolja bila od svih tih novih autorskih pesama. E sad, znate kako ti žiri rade, mislim, da ne kažem ono. Ovo je nagrada što ima najlepšu košulju, ono što ima najlepšu trzalicu. Evo je cipale, mi se sviđaju. Jeste, da, ovi su iz inostranstva, iz Makedonije, iz Bosne, ovi su iz Hrvatske, ajde redi da svi dobiju neke nagradice, tako da... Da je žiri radio po savjesti, mi bi pobedili sigurno. Dobro, bit će prilik, Bože zdravlja. Šta se dešava? Šta se radi? Evo, leto je, vruće, evo jutro se je bilo, mislim, pakao. A tek će da bude? Kiće se probudio, recimo, na Konjerniku.
u 6 sati jutro si kaže 29 stepeni tamo kod njega, usijana betončina, mislim, to je strašno. Čovjek nije mogu da ga da spava. Nije lako. Uvijek je da znaš što liči je. Kićo, kako si? Jutarnje. Jutarnje. A dobro, dobrodošao u naš svet. Mi smo u 6, već uveliko budni, tako da... A idemo uživo. Idemo uživo. Da, idemo u život ili idemo u život, kako mi se razvoje. Jedno slovo je u pitanju. Na čemu radite? Da, pa eto, ovo, imamo neke svirkice. U Zemunu smo imali mjesec dana, mjesec dana. Bio je jedan veliki koncert, opština Zemun je to organizovala. Bilo je zaista sjajno i dobro posjećeno. Uh-huh. Sat i 50 smo imali koncert, oduševili smo sve. Onda smo u Novom Sadu svirali neku humanitarnu svirku za Dečije selo i Srpske Kamenice. Eto, ono što sam htjela da pomenem, da. Da, tu je bilo dosta ovako izvođača i mi smo tu bili neki 5 pesama, bez obzira koliko ljudi dođe, znate, nama je zadovoljstvo da uvijek pomognemo kad je tako neka humanitarna stvar u pitanju. Nije bilo baš nešto posvećeno, malo je marketing podbacio njihov, onda leto je, vrućina, ljudi su na odmorima, više vole otvorene prostore, da, na štrandu da budu, recimo, a ne u zagušljivom Spensu, tako sve su to razlozi, što nije... bilo posjećeno kako je organizator želeo, ali Zarađe Lekser je svoje odradio, odazvali smo se, osvirali smo i bilo je super. Da, bome, ono što je najbitnije jeste da ste vi otišli tamo i pokazali da... Jeste, i da je akcija, neku, i da je akcija uspjela, jer smo se svi odazvali. Tu neku lepšu ljudsku stranu, da tako kažem. Dobro, vi ste negde i poznati po tome da se uvek odazovete, da hoćete da učinite, da pomognete. Sve je to jako lepo, eto. Te neke druge stvari što nisu do vas, ali znaju, sad znaju za sljedeći put, jel tako? Da. Kažite mi, leto, gori sve, gde možemo da vas slušamo, vidimo kakvi su planovi, hoćete malo odmoriti? Da, dovolit ćemo, ićemo u Beogradu par svirki u nekim klubovima da ih ne reklamiramo sada, ali to ćemo na Facebook da ostavimo. Može, mi ćemo fakturisati, nije problem. Naši gledalci mogu da upute zahtev na Facebook Zarđe Lijekser ili Bane Ostojić Zarđe Lijekser, tako da mogu da se informišu. Naravno, bit će i svirke gdje mogu besplatno da vide, pošto organizator plaća to gdje budemo svirali. Inače, evo da se pohvalim, imat ćemo sad jednu veliku svirku 28.8. u Kavadarcima. U Makedoniji, na Tikveškom festivalu, bit će odlični izvođači, Oliver Dragović, Severina, neki makedonski bend Area, čuven njihov bend, i Zarđe Lekser će tamo da svira, tako da je to častno mi zadovoljstvo na tako velikom skupu gdje će biti puno ljudi da im je učestvujem. Biće dobre muzike, biće dobrog vina. Pa da, ma sve, mislim, da vam kažem, inače pijem pivo, ali tamo ne vredi, ne može tamo, ali se pije vino. Tamo ne vredi, samo. Gdje je tamo pivo da pomenem, pa odmah mi rekli, nema honorara, a dobar smo pogodili. Dobro. Za cifru da pitam, neću, hoću da pitam za školu. Rock'n'roller? Rock'n'roller škola počinje od 1. septembra da radi. Eto, želimo da malo deca, da im ukažemo i da postoji rock'n'roll, da ih malo edukujemo. To će da radi najveći majstori rock'n'roll muzike. Gitare će da predaju Dušan Duda Bezuha, legendarni gitarista, zatim Krle iz generacije 5 i moj kolega Kića, koji je inače diplomirani master muzike, tako da ima iskustva puno u radu sa decom. Zatim klavijature će da predaje Saša Lokner, čuveni klavijaturista. Dovoljno reći, Saša. Da, zatim Branko Isaković, bas, gitaru će da predaje, inače oni sviraju u Idolima i sa Cukićem u Sporitam bendu. Odličan pedagog, zaista sjajan. Zatim bubanj Dejan Nikolić, isto strašan bubnjar, muzički obrazovan, sa Slađom Miloševićem je u bendu. Zatim pevanje, da, Saška Janković i Ivan Petrović, oni su finalisti Prvom glasu Srbije. Sjajni predavači, spremaju mnogu decu za takmičenje u pevanju, tako da oni će da predaju. Tako da to krećemo od 1. septembra, rock'n'roller škola u Zemunu, Uljicka. Je li ima interesovanja, već sad ima? Pa ima, imali smo mi neki već 15-20 učenika koji hoće da upišu, međutim sad ćemo krajem augusta malo da pojačamo tu akciju i preko Facebooka, onda flajere ćemo da podelimo tamo gdje se okupljaju deca, šta na Lidu u Zemunu konkretno, tržni centri Ušće i tako dalje. Po školama, kad krene škola 1. septembra, tako da očekujemo baš polovinu septembra kad napravimo konkurs, pa možda i 100 učenika da bude. Biće lepo.
Kiću, šta ti misliš, će vidjeti? Kiću nam je zaspao. Kiću nikako ne prija kad ustanem u 6 ujutru na 29 stupeni. Pa ne, imam šta 6 ujutru. Do Novog Sada moraš da ga probudiš. Ali bolje večernji program da smo došli nego jutarnji. Meni je jako žao što jutarnji ne ide u 9 uveče. Nekada bi meni mnogo više odgovaralo, ali... I čovjek došao, evo vidite, mislim... Poranije da bi došli da ispoštujem, ljudi, 6 sati, mislim, kreće se konjarnika. Bane zaista čini sve da meni bude lepo i toliko nadomeštava sve svojim govorom da ja zaista ne moram ništa da kažem. Pa ja vidim, nešto si nam se učutao, reko zaspaće nam Kićo, kako si ti? Ja sam fantastično, doduše malo mi je vruće i želim u krevet da spavam, ali to tek večeras. E pa, za to ćeš morati malo da sačekaš. Ja neću mnogo da vas gnjavim, znam da žurite za Novi Sad, ali i tamo ćeš morati da pričaš. Molim te, Bane, probudi ga do Novog Sada. Da, hoću nego. Njega obično probudi ona pesma Zigi, Zigi. E, o, može. Jesi čula tu pesmu? Ja jesam čula tu pesmu. Ja nisam htjela da vas smaram i da opet tražim Zigi, ali već kad ste pomenuli, eto, ja neću odbiti. Aha, Zigi, dobro, ajde. Hvala vam, ljudi, još jednom. Srećan put, javljajte čim bude nešto novo. Može? Hvala. Idemo Zigi. A sad veliki hit. Zigi je uspešni večiti lovac na žensku populaciju. Ništa mu nije problem i koristi svaku situaciju. Precizne švalerske radare ima, signale neke stalno prima. Bez greške snimi u punoj brzini, prisustvo žena u svojoj blizini. Koristi razne druge fore, kao da ima senzore. Čim je spazi, obrvu digne i zatrem oka žensku stigne. Čak Noris za njega je beba, žene se pale, takav im treba. Jer Zig je supermen, Zig je džentlmen, Zig je savršen. O, Zigi, Zigi, takvog nema kao ti. Hajde, reci nama, kad ću ja ti dosadi. O, Zigi, Zigi, dobri su ti radari, daj ih malo i mi, da budemo kao ti. Iako nisi znala, Zigi je mnogo šarmantan tip, a nikada nije imao džip. Iako vozi starog juga, svako veče sa njim je druga. Miksuje muške i ženske parfeme, možda i time privlači žene. Al kaže da neće da se ženi, da mu ne bude kao meni. O, Zigi, Zigi, takvog nema kao ti. Hajde, reci nama, kad će da ti dosadi. O, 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 Zigi, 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 dobri su ti radari. Daj ih malo i mi, da budemo kao ti.